Pirotski radnički spremno dočekuju utakmicu 21. kola Prve lige Srbije protiv IMT-a. Miodrag Martać se polako upoznaje sa ekipom. Nažalost, Belić izgleda i u ovaj meč ući oslabljeni. I za ovo nekoliko dana ja sam prezadovoljan, pre svega sa ljudima sa kojima sam kontaktirao i došao da preuzmem ovaj vrući krompir, tako i sa ekipom koja je sastavljena od odličnih momaka. Iako su oni druga liga, pravi su profesionalci, izvršavaju sve svoje obaveze, međutim imao mali peh, već sam zatekao da je jedan od ponajboljih strelaca bio odsutan zbog bolesti. Nadam se da će brzo da se vrati, ali posle ove zadnje utakmice u Beogradu povređen je i centar for Đurđevski. Ali šta je tu je, mislim da najbolji su oni koji su zdravi i sposobni. IMT u sjajnoj seriji vezali su 3 pobjede u prolećnom delu prvenstva, računajući prvi deo sezone, na 7 utakmica su bez poraza. Martać je ipak optimista i veruje da Beli mogu do pobjede. Koliko sam mogao za ovo kratko vreme, ja sam pogledao kako igraju i video sam ovo sa čim mi raspolažemo. Mislim da Radnički mora na svaku utakmicu, naročito kući, da ide na pobedu. Mesto na tabeli nam ne daje baš za pravo, ali u posljednjih nekoliko utakmica Radnički je pokazao da je čvrsta ekipa i bit će čvrst orah za sve, i naročito na svom terenu. Radnički, videli ste, malo daje golova, ali malo ih i prima. Nadam se da će naša mreža da ostane mirna, a da pokušamo da damo neki gol koji bi nam obezbedio da u daljem periodu mirno dočekamo nastavak. I Radnički igra dobro. Kapiten Filip Tolić je ubeđen da imaju kvalitet da pobede odličnog rivala. Univerzalnog recepta za pobedu nema. Kako se to kaže, neće biti umiranje u lepoti igre, ali su najvažniji bodovi kao protiv Radničkog i Sremske Mitrovice. Mislim da će u ovoj polusezoni velika većina utakmica biti upravo takvih, iz prostog razloga jer 8 ekipa ispada iz lige, svi su u nekoj borbi, par ekipa se bore za vrh tabele, za ulazak, ostalo 12-13 ekipa se bore za opstanak i svi negde traže bodove, tako da neće mnogo biti tu neke lepote u igri. Protiv Grafičara smo po meni izgledali dosta dobro, to je neki plan naše igre bio, možda je nekom to bilo defanzivno, nekom nije, mislim da smo mi sa pomoćnim trenerom Bakijem Savićem napravili takav plan da sačekamo ekipu Grafičara u tom bloku i da iz tog bloka probamo iz tranzicije da ugrozimo Grafičar. Imali smo par dobrih prilika, 2-3 stopostotne situacije koje nismo iskoristili i sačuvali svoju mrežu netaknutom, kao što je šef rekao. Ja mislim da i u nedelju da, što se kaže, sačuvamo mrežu, pa gore mislim da imamo kvalitet da ugrozimo svakako odličnu ekipu IMT-a koja je u strašnom naletu i mislim da na domaćem terenu u Pirotu nema šta, mi smo u takvoj situaciji da svaka utakmica mora da se dobije i idemo sigurno na 3 boda. Utakmica Radnički Pirot IMT igra se u nedelju od 15 sati na gradskom stadionu bez prisustva publike, uz direktan prenos na televiziji Pirot.